ljudi smo navikli da tokom maja uvijek imamo te promotivne aktivnosti vezane za učlanjenje u biblioteku, s obzirom da je 17. maj, dan Narodne biblioteke Pirot, te smo i tokom prošle nedelje organizovali to učlanjenje, znači po sniženoj ceni, 50% nižoj, a nastavili smo zbog celokupne situacije, odlučili smo da tu akciju produžimo, pa će trajati tako i ove nedelje, a možda ćemo se odlučiti ni da bude i u prvoj nedelji juna meseca, jer je mnogo ljudi koji su se i tokom izolacije javljali, brinuli, nisu vratili knjige na vreme, nisu produžili članstvo u biblioteci. Znači, zbog celokupne situacije, još dve nedelje trajeće učlanjenje po promotivnim cenama, tako da je to i pozivno su građane da iskoriste priliku i da postanu članovi biblioteke. Najskuplje učlaniti se porodično, odnosno dobiti člansku kartu i dečijeg i pozivno odeljenje za odrasle kao i naučnog, i to je 250 dinara na godišnjem nivou, 150 dinara je najjeftinija članarina, to je za decu, a inače za odrasle je 200 u ovom periodu.